Dobrodošli u Dečije carstvo na radioteleviziji Stara Pazova. Gledate Klackalicu. U današnjoj emisiji o proleću govore učenici 3. i 2. razreda osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima. Koje je ovogodišnje doba? Proleće. Kada počinje proleće? Posle zime. Koliko mjeseci traje proleće? 3. Šta bi ti nama ispričao o proleću? Kako je to godišnje doba? Pa malo toplije nego zime. Šta se dešava u proleće? Pa cveta, cveće, drveće, dobija krošnje. Tako to. Kako izgleda priroda u proleće? Pa lepša. Zašto je lepša? Šarenija. Pa zato što je toplije je, pa cveće, cveta. Kako je vreme u proleće? Toplije je vreme. Ali zna da bude i promenljivo? Da. Da li je dan duži ili kraći u proleće? Duži. Znači, dan traje duže od noći? Da. Koje su još promene u proleće? Pa cveće cveta i životinje se bude iz zimskog sna, pa drveće dobija krošnje. Da li ti voliš proleće? Da. Zašto ti se ono sviđa? Pa zato što deca mogu da idu napolje više i da se igraju i nekako. Šta ste vi učili u školi o proleću? Pa učili smo da on traje 3 mjeseca i da to je toplije godišnje doba od zime. Kako izgledaju bašte u proleću? Pa lepo cvetaju, ljudi sade, biljke i to, da bi mogli leti da imaju, da gaje i gaje ih i tako to. Imamo biljke koje zovemo vesnicima proleća. Koje su to biljke? Pa ljubičica, lala, visibaba. Kada se one pojavljuju? Pa u proleće. Kakvo je vreme u proleće? Pa promenjivo, čas je kiša, čas je sneg, čas je toplo i tako. Kako izgleda jedan prolećni dan? Pa lepo, promenjivo. Hladno, duva vetar, toplo, tako. Da li ti voliš proleće? Aha, da. Zašto ga voliš? Pa zato što je to lepo, posle zime dolazi proleće i onda ide proleće, pa onda ljudi rade i tako. Zato. Šta se radi na njivama u proleće? Sadi. Šta se sadi sve u proleće? Šta se sadi od kultura? Kukuruz? Kukuruz, pšenica, žito. Da li si video kako se sadi kukuruz? Ne. Šta se radi u baštama u proleće? Kopa, sadi. Šta može sve da se posadi u proleće? Grašak. Može povrće razno, luk, krompir. Povrće. Šta se dešava sa pticama u proleće? One se od nekud vraćaju. Vraćaju se sa juga. Znači iz toplijih krajeva. Da. Koje ptice dolaze? Last. Još pored njih? Ptice selice. Zašto se te ptice zovu ptice selice? Zato što se sele svuda. Da li dolaze i rode? Dolaze. Koje još ptice dolaze? Pa. A koje su ptice bile ovdje i tokom zime? Laste. Su bile su... Vrapci. Jesu bili? Jesu. Golubovi? Jesu, bili su. Da li ti voliš proleće? Volim. Zašto ga voliš? Zato što je sunčano. Ponekad bude, nekad pada sneg, kiša. Da li ste crtali proleće? Da. Kako si ti nacrtao proleće? Lepo. Šta si sve nacrtao na tom crtežu? Možda drvo? Pa da. Ponekad. Leptira?
Da. Ne, ja ne znam da crtam leptira. A šta znaš da nacrtaš? Mačku i sa neka... Ne znam, ali ja ne znam da nacrtam ni zmiju. Šta bi nam ti ispričala o proleću? Pa lepo je sunčano. Cvet cveta, drveće dobija lišće novo i pupoljci. Da li si vidjela nekog vesnika proleće? Ljubičicu. Kako izgleda ljubičica? Pa ljubiča se. Kada se ona pojavljuje? U proleće. Šta se još dešava u proleće sa drvećem? Šta se pojavljuje na granama? Lišće i pupoljci. A šta se dešava u životinskom svetu? Životinje se bude iz zimskog sna. Kako izgleda jedan prolećni dan? Pa, sunčano. Da li u proleće često pada kiša? Pa, da. Često se dešava i da kiša smenjuje sunce i tako nekoliko puta tokom dana? Da. Šta se tebi najviše sviđa u proleći? Pa, ne znam. Da li voliš cveće? Da. Kog cveća ima u proleći? Pa ljubičica, bela rada, maslačak, visi baba. Koje cveće cveta u maju? Pojavljuju se ruže, cvetovi ruža u maju. Lale. Da li imaš neki omiljeni cvet? Da. Koji je to cvet? Ruža. Zašto je ti on omiljen? Pa, ne. Koje je tvoje omiljeno godišnje doba? Leto. Zašto voliš leto? Zato što idem na Dunav i Kumas. A šta radiš u proleće? U proleće se igram napolje, vozim bicikli. Šta još možeš da radiš napolje? Da, na primjer, berem cveće to. Da li ti imaš neki omiljeni cvet? Ne. A šta znaš u vesnicima proleće? Šta vam je učiteljica pričala o proleću? Pa da je proleće... Promenljivo godišnje doba? Da. Da se tada priroda budi. Da, i da se životinje bude zimskog sna. Ko se budi zimskog sna? Veverica, zec, onda medved i to sve ostale.